Ćao ljudi, u ovom videu ćete videti kako sam bio da se vakcinišem, preporučujem i vama da se vakcinišete. Vidjet ćete ono kako je prošao taj proces, vidjet ćete gde sam bio da kupim ovu majicu. Vidjet ćete svašta nešto, tako da pogledajte ovaj video do kraja, lajkujte ga, ostavite komentar šta vam se najviše svidjelo. A mi se vidimo, braćo, vrlo uskoro u još jednom novom videu. I sada u ovom videu da vidite kako sam proveo dan. Idemo, radimo. Druge strane. Dođem tamo. To. Nemam hemijsku. Ovdje gore. Evo ga. Prijatno. Aha. Mora, bro, jebe mi, hajde. A mora. Hvala. To je to, hvala. Kažete nam ko ste vi? Šema. Šema, dobro. Vidimo ovdje imate nešto para sa zaradili. Šem 3 Ramadani, ništa. Samo kaži tamo Šem 3 Ramadani, on zna. Dobro. A Ferdi hoćeš da? Ferdi. Ferdi. Da. Što ti se desilo sa rukom? Samo bomba. Bomba? Za vreme rata? Ozbiljno? I tu ti je ušao jedan? 4 metka. 4 metka. Evo još jedan ovdje. 32 i još jedan i ovdje. Koje godine to? 99. 99. Bombardovanje. A gde si bio kada je bilo bombardovanje? Divane. Divane. Gde je to, u Beogradu? Divane. Ne znam gde je to. Pa ne znaš, pređeš tamo, Kotor Ogres. Aha, tamo si bio. Da. Aaa, i... A pisan je zamši. Da. Pa dobiješ neke... To je naša, nije njihova. Da, moram da idem, uživajte. Pa kad njim sam se ja tukao. Jesi? Dobro je, ko je pobedio? Pa mi, nema veze, ali mi smo pobegli. Da, mora, da. A oni sad, evo što mi je našto motivio i plus možda ovdje su umetili. Doma ih, ne mogu ništa. Dobro da ste žive, da bar dobijete neke par. Da idem samo ili ne mogu da ih trpim. Idi. Kaže čovjek, bomba eksplodirala nešto i... Ruku mu odnela. Okej, mama kaže da idemo u second hand, odajmo šta ima, ajde. Stisno sam, ajde. Neke košulje. Evo da ovdje počinje. Evo košulje neke. Izglabane neke košulje. Ženske košulje. Sada nađemo muške. Dobar dan. Ili imate neke muške košulje? Gornji red. Prvi, tamo. Hvala. Šesta. Evo. Vidite te košulje, brale. Ovo je velika. Ovo je lepa majica, mislim, sranje. Ovo majica, okej, skul, voli. Ovo i duksi također, okej.
koliko taj duks? Ne znam. Ili pitaj tamo. 650. 650? Uzmi ga. Čekaj da uzmem taj ili ovaj, vidi. Ovaj je. Taj, taj. Taj, ništa, to je to. E čekaj, ova majica. I ovu majicu. Opa. Ajde drži ti telefon, ti me snimaj. Ali nemoj onako da se vidi, nego tako dole drži malo. Okej. Okay. E, još jedan duks. Ovo je lepo. Uuu, evo i ovdje gore ima. Pa tu su mi kao haljine. To se vode kao haljine. Dobro, malo izvinjavam. Ništa, ništa. Imaš tamo kabinu da probaš. Jeste. Mislim, to je nikakav kao haljine. Ovo ide više mi ne treba, drži. Snimaj me, snimaš plafon. Gdje mogu da probam ovo majicu? Bravo pa desno. Bravo pa desno, hvala. Probam ovo majicu. Vidimo. Nije ti velika. Ne znam, sad ćemo ima. Ne bi trebalo. Kontam još kad bi se oprala. Što je tako izraženo? Jer nije nešto. Ne znam ni kako ide. Eto ti ve izraz. E tako, tako. Baš je stalo. Uzmi. A? Uzmi, ekstra. Neću nije škidam, a? Evo, baš je dobro. Ali snima tamo, proveri. Snima. Tam su ti muške natrali. Šarce? Tu su ženski. Tamo natrali. Evo tu ima su muške. Ovdje? A. Evo. Moraš da ih probaš. Znaš to ko što je dobro. Čak i mi svetli. Daj mi tu košulju i jako, da drži. Ne, čekaj. Okej, hoću probam. Mogu da platim odmah ovu majicu što sam obuka? Može, 650. Jel ovdje došli? Uska nogavica. Uska nogavica? Da. Ubaci ovdje tu tvoju košulju i jako. Čekaj, jako. Za dva. Ako stignu, ako ne, onda ostaje dobro. Dobro, dobro. Znači, hvala. Ajte, ne odigni tu. Ti si se iznenadili za ovu kolekciju? Da, pa ja rekao još će da... Ovi deo da mi je 150. Stavi tu jako. Čekaj, breš. Pogledam. Što je tako? Mislim ti ja... Prođe mi čanik tu, aha. Zato što se dočekam. Koliko vam je ovaj jasno? Ništa, idem da uzem i pantalone pa će platiti. Ajde, važi. Uzem i jako. Jako mi se prijeko ti ide. Kako si blesava. Da, sad ne mogu. Snimaj me što.
Ma nemoj da zatvaraš, pusti otvoren. Ti lud? Pusti otvoren i gaće mi evo. Ovo je top. Mogu da se okrenem? Može. Ko nove ima? Samo kajš ćeš morati da sad. Ili ima ovdje neki kajš? Ima tamo i oni. Pa nemoj, uvuć sad ovaj povest. Neću. Odmah može. Da i u kesu da ubacim sve to. Jel uzmo naočar to? Jes. Ajde, ugasi se dobro. Prvi dozu, pa što ja? Što ja ću? Prva, druga, treća, ajmo to. Ja, prvo. Prva, daj mi ličnu kartu. Evo, sad ću. Ličnu. Lično. Šta nisi ponu knjižicu? Jesam sve. Ajmo anime, evo te, pusti me, već šta. Dobro, ovo je pantalona, brat. Ćao. Zdravo. Ja sam merio sebi malo. Jesi se izmerio? Jesam. Jesi dobar? Dobar sam. Odlično. Odlično. Snimam na YouTube i želim da pokažem mojim fanovima da nije strašno da se vakcinišeš i da treba i oni to da urade. Jel da? Tako je. Pa onda je. To je lepo. Vama praviš posao. Da, plemenito, da. Vama plemenito. A dobro, ovaj, da vam platiš kako treba, bilo bi dobro. Pa to, to malo sutra. Ima jednog roditelja. A Stevica. Za vakcinu? Sa adresa gde živiš? Bačka 50, Zrenjanin. Treba li telefona nešto? Treba, traži. 071 17 92 195. Zapisaj, zapisaj. Pa kako je da kažem to, ono, ja imam svoju firmu, ja radim. Dobro, zapisaj. U svojoj firmi, da. Koji ćeš vakcinu? Kinesku. Koliko ima tu na ratu? Ovo tu sam vreli ima, ali... Dobro. Hvala. Ovo ti ne treba sa ovim i zdravstvenom knjižicom u ručku. U ono tamo? Da, da, tu iza odmah. U redu, hvala. Molim. Ćao. Sredili smo taj deo, sad idemo dalje. Pa čekamo. Pa jebi ga, ja ovdje dobijem. Thank you.
Da, svima. Da. Možda su prebacili, jebi. A ljudi, kupio sam ovu majčicu. I ove... ove pantalone, brate. Alo, top. Idemo sad po vakcini. Tamo. Stavio vizir na usta. Na, jer ću dede. Tu sam.